Ma koliko je dobro i temeljno prali, na njoj se zadržava velika količina bakterija. Šta fali drvenim varjačama? Lepo izgledaju, ne grevu po tiganju, jeftine su i prirodne. Nažalost, osim ovih prednosti, imaju jedan nedostatak koji ih potpuno diskvalifikuje. Ako ne možete da ih bacite, zadržite ih kao ukrase. Ali nikada više ne bi trebalo da koristite drvene varjače kada kuvate hranu. Matt Preston, australijski kuvar i sudija na lokalnom Master Chief programu, razvio je test drvenom kašikom. Omogućava vam da odredite da li se predmet i dalje možete koristiti ili se može baciti. Metoda koju on predlaže je vrlo jednostavna, sve što vam treba je čaša tople vode. Stavite drvenu varjaču u to i ostavite 20 minuta. Po povratku možda ćete biti veoma iznenađeni, to je prilično negativno. Ideju ovog kuvara sada je opozvao jedan od korisnika TikToka. Snimila je video na kojem drvenu kašiku stavlju ključalo vodu. Nisam bila spremna za to, sa gnušenjem mi komentariše efekat. Verovatno niste ni vi. Ovaj kratki video brzo je postao viralan, prikupivši preko milion lajkova, hiljade komentara i desetine hiljada deljenja.